kriminalci su me pretvorili u kriminalca, u silovatelja, u podvodača, u kretena, u glupaču. Kada imamo mnogo teškoća, sigurno da je važno da sačuvamo mentalno zdravlje. Ja mislim da sam našao pravog sagovornika da o tome pričam. Ovo su Bodlje i Žaoke, ja sam Živorad Janković, novinar. Moj sagovornik, ili bolje rečeno, moja sagovornica je Vesna Jugović. Inače, moram i to da kažem, moj veliki prijatelj. Družili smo se dugo pored ovog profesionalnog dela i na novinarskim skijanjima. I upravo tada sam saznavao da imam slična razmišljanja o životu sa tobom. Pa da o tome i govorimo. To je najbolje. Kako prevazići sve one teškoće koje su nastale na osnovu svih onih kvaliteta koje imaš. Neću da pominjem sada, ali moram za sam početak, za one koji ne znaju, da si doktorirala na novinarstvu, da si pre toga magistrirala na ekonomiji i usput mnogo toga još imala u biografiji kao uspeh. Među tim uspesima sigurno je mnogo toga što si radila na prikupljanju licenci za lepotu devojaka koje si školovala kao Jelena Anžujska, ali na nekom drugom, tehnički mnogo povoljnijem nivou kad gledamo masovne ove komunikacije sa kojima raspolaže. To ja mislim da je krucijalno pitanje u Srbiji danas. Znači, kako se spasiti od gorčine koja je opravdana, kako se spasiti od negativnih emocija koje su opravdane u Srbiji, kako se spasiti od ega koji u stvari uništava celu planetu, u meri u kojoj ego uništava planetu, u toj meri gorčina uništava Srbe, to je moje mišljenje. Znači, gorčina je nešto što je možda najveći neprijatelj Srba trenutno. Razmišljao o tome zašto sam rođen u Srbiji. Šta bi bilo da sam rođen u Njujorku, šta bi bilo da sam rođen u Parizu i tako dalje, ali ja dodajem, a šta bi bilo da si rođen, da ste rođeni u Indiji, u nekom malom selu kome nema šta da se jede. Oni se tamo rađaju u jednom ćebetu i u to isto ćebe se zaviju kada umiru. U međuvremenu nemaju ne samo kuću da nemaju ni sobu, nemaju ni krevet. Srbija... Ti imaš brod. Da. Brod je zapaljen. Da. Šta se na kraju desilo? Na kraju se nije ništa desilo. Taj brod je i dalje tamo. Taj je u stvari noćni klub. Takođe pored moga broda koji je na samo jedan korak. Taj noćni klub je došao tu pre godinu dana i iako je dobio rešenje u oktobru mesecu još da se seli odatle jer ugrožava bezbednost svih nas na ušću jer je samo na jedan korak od mog broda. Znate, samo pomeranje vodeno može da uzrokuje nesreću, da ne govorim o nekim drugim stvarima, da to budu neki napadi ili narkomana ili pijanih ljudi ili nekih zločudnih likova. Ja sam na tome insistirala i prosto želela da upozorim gradske vlasti i upozoravala pismeno i sve institucije i na kraju se ipak desilo to najgore. Neko je sa tog šejka došao i bacio tri molotovljeva koktela. Od toga se samo jedan, srećom, hvala Bogu, upalio. Dva nisu. Jedan je prosto se nije upalio, a drugi je jedan od tih muzičara koji su spavali na brodu zajedno sa Trkuljom. Oni su došli u Beograd, to su u stvari bili Holanđani, da naprave taj humanitarni koncert i pitali su me da li bi mogli da spavaju na brodu. A brod je tako zamišljen kao jedan kulturni centar Beograda i u centar u kome rade nevladine organizacije, njih četiri nevladinih organizacija, Mensa Srbije, Nikola Tesla centar, Vitezovi Svetoga Lazara, odeljenje za Srbiju, tu je Ekološki centar Vratimir Poetu Rekama, tu je Informativno društvo Srbije, koje vodi profesor dr. Miša Ivković. I tu je prosto jedan i ekološki, ali i kulturni centar Beograda, gde dolaze i spavaju, na primjer, Barbara od Lichtensteina je bila spavala tu
niz ličnosti, na primer direktorka opere u Monte Carlo, Elinda Katz takođe. I tako su me zamolili, znajući da sam prosto gostoprimljiva. Rekao sam, nego šta, sama vi spavajte, ja moram da idem na Kopaonik na jedan skup, Nova energija. I oni su tu zaspali, došli su dakle, da spremaju vredno svoj koncert. I zamislite da jednog jutra u pola pet, dok ti Holanđani jadni spavaju na brodu, čuju pre svega jedan prasak, lomljenje stakla prozora i onda počinje vatra, ugljen monoksid i sve ono što to prati. Srećom su oni to sve spasili i ugasili, kao da su specijalci, vatrogasci. I na kraju ta nije tako velika šteta kakva je mogla biti. Cilj je očigledno bio da se zapali ceo brod, da se zapalim i ja. Ja posle gledam na internetu, u tim društvenim mrežama, koje inače, moram da vam kažem, ti ljudi koji vode noćni život, oni imaju jako dobro organizovanu mrežu novinara i društvenih mreža uticaja. Imaju svoje botove i na nekom piše, na primjer, šteta što nije izgorela i Vesna od Vinče i tako dalje. Jako ružnih stvari ima, ali da se mi vratimo, to je jedan obljesak. Da, i tu je sudski proces. Oni su pokušali da te uplaše. Oni su pokušali da me uplaše i da se smirim i da ne insistiram na tome da se oni izmeste. Ali ti si nastavila da vodiš borbu. Znači, nisu te uplašili. Nisu me uplašili, to sam rekla na Pinku, tom vlasniku tog Shake & Shake-a. Ne samo to, to je izašlo iz mojih okvira. Sada je to pravna država koja je počela svoje procese, policija, znači, privodi kraju istraživanje, ko je to sve uradio, ko je naručilac i tako dalje. Da li su znali da si bila na ratištu? Nisu. Nisu znali. Nisu znali da sam borac. Kad je raspad Jugoslavije počeo, ti si bila čuvena sa onom mašnicom. Prosto kad razmišljam o svom životu, nije bio lak, nije bio jednostavan. Moji izbori su negde bili prosto čak i radikalno zanimljivi za život jedne plavošene žene. Da podsjetim da si bila na Kninskom ratištu u Slavoniji i na Dubrovačku. Ja sam bila prva žena ratni izveštač sa fronta. Bilo je 13 muškaraca i ja. I od tada nosim bolest žljezde, ali i gomilu nekih iskustava i nekih znanja o smislu života. Tad sam počela da verujem u Boga. Tad sam shvatila da su dve najznačajnije kvalitete čoveka intuicija i instinkt. To su dve različite stvari. Instinkt, to je životinsko u nama, to je ono što teži opstanku po svaku cenu. A intuicija je ono Božje u nama koje na velike daljine osjeća. Osjeća i opasnost, a ta intuicija je naravno vezana i za niz ove drugih kvaliteta kao što je kreativnost i tako dalje, stvaralaštvo, jel? Tako da sam ja nekako izbrusila svoju intuiciju i svoj instinkt na ratištu. Bila sam ne mnogo dugo, sve što sam ponavljala, sve što sam izvestila i u slici i u reči je apsolutno tačno. Znači, ne postoji ni jedan podatak, ni vreme, ni ime, ni događaj koji nije apsolutno takav kakav jeste bio. Ja sam to preživjela sa tom bolešću žljezde koju dan danas vučem. Iako nisam uzela do sada, evo moram da kažem, to je možda značajno za gledalce. Znači, od tada nisam nijedan lek uzela, nijedan lek za lečanje štitne žljezde. Koristim alternativu, koristim akupunkturu, koristim meditaciju, koristim gladovanje kao princip. Znači, prosto sam nekako u tom svom boravku, u toj našoj zajedničkoj nesreći, jer to što sam slikala, to su zaklani ljudi, to su krvave situacije, užasne situacije. To zaista je toliko strašno bilo da mi je trebalo da se lečim i do dan danas nisam izlečena od tih slika užasa koje sam snimala i slala. To je zadatak novinara ili izveštača da pošalje u centralu. I tada si videla kako se i manipuliše medij. Gde smo sada? Kad sve pogledaš to iskustvo vanije, evo gde smo sada? Da se smijemo malo, tada smo u Kninu, sećam se, bili. Mi smo dolazili, su razni izveštači koji su imali 100 puta veće plate. Mi smo jedva živu glavu, jedva smo preživljavali, jedva smo imali za hranu od naših dnevnica. Dolazili su
ne znam, od Crvenih krstova do USAID organizacija, razne humanitarne organizacije. I svi predstavnici tih organizacija su bili kao od brega odvaljeni. Znači, vidi se oficiri NATO pakta, vidi se vojnici, vidi se... Niko nije vukao nogu. Ja kažem, gde je taj neki humanitarac koji vuče nogu? Očekivao bi takvog nekog humanitarca. Međutim, saista su, je ta organizacija mreže bila već tada postavljena kako je i sada. Mi se to već vidimo i jasno nam je što se dešava. Ali onda nam je djelovalo na neki način i čudno i strašno i neverovatno da se dakle, ti oficiri dakle, i vojnici zapadne alijanse oblače u humanitarno odele i tako dalje, ne bili naravno i kontrolisali front i tako dalje. Međutim, sve zajedno za mene je to bilo, uspela sam da tog negativno izvučem pozitivno. To nije bilo lako. Ja sam onda, vraćajući se, shvatila da treba poljubiti tu zemlju srpsku. Neću nikad zaboraviti kad smo prešli reku, kako sam izašla iz kola i poljubila zemlju srpsku. Taj osjećaj ipak sigurnosti, da si ti ipak stabilan, da si ipak nekako svoj na svome. Onda sam uspela da izlistujem da mi se plati mesec i po dana u Vašingtonu, da budem interesovana što se dešava, to je bio početak rata. Ko je tu, kome, zašto Amerikanci neće sa nama da budu u alijansi kao što smo bili u Prvom i Drugom ratu. Pa sam otišla u Woodrow Wilson centar, u razne strateške institucije Amerike, u kongres. Intervjusala sam mnoge tamo, i senatori i kongresmene, prosto da saznam šta je suština nemogućnosti saradnje. Da li si tada znala nešto više o Berlinskom kongresu? I šta je tamo? Znala sam svašta. Naravno sam sve znala. Dogovoreno i koje su tajne konvencije? Sve sam, ja sam već istraživala, već sam tada imala ideju da odem iza toga boravka u Vašingtonu. Spremila sam jedan veliki serijal o tome šta je novi svjetski poredak. To je bila 1992. godina. Imala sam veze sa i globalistima američkim i antiglobalistima i htjela sam zaista da u toj jednoj mreži razgovora napravimo neku istinu, saznamo neku istinu onome šta je to i šta nam se sprema. Tad sam imala vezu i sa jednim bračnim parom pravnika koji su živjeli u Čikagu, koji su napravili već tada, je to se znalo, svjetski ustav. Taj svjetski ustav je bio odobren od strane globalista i on je kao i sve druge ustave ukidao i američki ustav. Tako? Tako da, i to su, ni dan danas nisam to vidjela nigde, ali mnogo sam toga istraživala. Međutim, Vučelić tada koji je odobravao taj projekat je bio sklonjen s vlasti i ja jednostavno nisam imala više mogućnosti finansijskih da to realizujem. Tako da je taj serijal emisija o novom svjetskom poretku propao. Serijal je propao, ali ti možeš da nam kažeš ukratko šta je tada bilo predviđeno i šta je do sada realizovano? Pa, dosta toga je realizovano. Dosta toga je realizovano. Novi svjetski poredak se vezuje za 1776. godinu. I taj serijal mojih emisija trebao je da upravo počne sa tim udarom, znači, pečata. Pečat američkog, zvanični pečat američki. Znate što je zvanični američki pečat? To je ono isto što je i na dolaru. Znači, piramida, oko i sve ono što tamo piše na dolaru, tamo što dole piše novus ordo seclorum, to isto piše na dolaru, novus ordo seclorum, novus, znači novi svjetski poredak. Je 1776. godine već etabliran institucionalno kao ideja. I on se polako realizovao i do dan danas se realizuje. Odnosno, ubrzanje nastaje krajem 80. i 90. godina. Posle rušenja Berlinskog zida. Posle rušenja Berlinskog zida, kada sam, istražujući te fenomene, i to je jedna od intervjua koje mislim da je jako dobar i sad hoću da napravim knjigu, otišla sam kod čovjeka koga je najviše, razmišljala sam koga najviše boli stomak zbog rušenja Berlinskog zida, Ujedinjene Nemačke, ko to osjeća kao neki strah ili neki zazor ili već tako nešto slično. I naravno, to je bio Simon Wiesenthal, najveći lovac na naciste. On me je primio i napravio sam dve emisije. Jedna se zove baš Zid, a druga se o problemima ultradesnice u Evropi i mogućnostima povratka na vlast. Druga se zove Žrtva, reč je o antisemitizmu.
Znači, antisemitizam je jedan prosto kriterijum za merenje stepena krize u jednom društvu. Ja sam iščitala nekoliko istorija jevrejskog naroda. Jedna od najboljih koje bi preporučila bi gledaocima zove se istoričar Dubnov, koji je, nažalost, stradao u Ukrajini. U tom jednom sistemu njihovog istorijskog postojanja i borbe za opstanak se u stvari negde i stvorila ideja opstanka mimo države. Znači, biti u vrhu svih država da ne bi bio i primećen i da ne bi bio notiran, da ne bi bio, da kažem, prosto sagledan kao neko ko ima drugačije mišljenje. Naravno, tu se provukla jedna ideja, to sam nešto i čitala, da je u stvari Kolombo, kada je išao u Ameriku, u stvari onda je on poreklom bio Jevrej. Antisemitizam u Španiji je bio neverovatan, negde oko 16. veka, 15. vek, u Britaniji 16. vek. Tada su bukvalno svi Jevreji isterani iz Španije, stavljeni na brodove. Neki brodovi su došli kod nas. To su Sefardi, naši Jevreji, koji su došli do Jadranskog mora. Tu su uglavnom Jevreji koji su živjeli u Sarajevu. Jedan deo otišao nazad u Maroko, Sefardi, pošto postoje Sefardi i Aškenazi, to znamo. Jedan deo došao u Tursku, a sve se na kraju završilo 1948. godine stvaranjem Izraela, odnosno povratkom onog ostatka od neuništenog jevrejskog izvučenog naroda u Jerušalajm, u Izrael, i onda počinje dalja priča i dalja tragedija i dalja borba za opstanak. U toj borbi za opstanak se sve što toga događalo, stvarili su se tajna društva i tu je, dakle, to je dugačka priča, prosto nije za ovu emisiju. Jeste, ali se ona prepliče sa globalnom politikom. Ona se prepliče globalisti, ono što je da se zna. Ja sam, recimo, upoznala masone u Americi. Ja sam bila u šoku. Jedan mi pokazuje, daje mi vizit kartu. Na njoj piše s jedne strane mason 33. reda, znači najviši rang, a s druge strane profesor, doktor, ne znam šta. Mislim, čim se nešto tako ojavi, a nekada je bilo tajno, znači da je izgubilo snagu. Znači, negde se sistem odlučivanja pomerio na neku drugu tačku. Znači, globalisti su ovoga trenutka jači. Globalisti podrazumevaju i ove, i tajna društva, ali globalisti su jači ili oni imaju, globalisti su jači. Globalisti su smešteni pre svega na strani zapadne hemisfere. Oni... I finansijskih institucija. Cela stvar je ta da se preko nevidljive ruke vlada čovekom. I to je upravo preko finansijskih institucija smišljeno da bude. Znači, kad uzmaš kredit, da ne možeš se izvučeš iz tog ropstva, kredit za kuću u Americi ili bilo kakav kredit, znači to te ropstvo drži dok uzmeti dušu, izvučeti sve živo, kontrolišati energiju u stvari i tako dalje. Dakle, da ne ulazimo u to, ali hoću da kažem da na nama su vežbali. Mi smo bili među prvima na kojima su vežbali. Ja sam to sve snimila, znači napravila sam serijal Srbija, odnosno Jugoslavija i Amerika, Jugoslavija i SAD i Balkan. To sam emitovala 1993. i 1994. godine. Shvatila sam kuda idemo, već tada, 1994. godine, šta će se dešavati. I onda sam rešila da se spasim, da preživim mentalno, što je najvažnije. I znala sam da ću umreti ako nastavim da budem ili spoljnopolitički komentator ili izveštač sa ratišta. I onda sam uzela sve licence za izbor Miss tada Jugoslavije. Shvatila sam da lepota može da mi pomogne da preživim. I bila sam u pravu. Ja bih taj deo ostavio za kraj emisije, ali jednog trenutka si napravila jedan uvod sa Vizentalom. S kim si sve imala razgovor? Sve do Mendele, Gaddafijem, Arafatom? Imala sam mnogo intervjua sa ekskluzivnim ličnostima i to je trajalo, znači, od 90. godine sam napravila prvi ekskluzivan intervju. To je bio sa Vizentalom, a 2009. sa Mandelom. Sve vreme sam imala sagovornike zaista nedodirljive ličnosti, recimo Arafat.
Arafat emisija o Arafatu zvala se Abu Amar, otac graditelj, to znači, to je njegovo konspirativno ime, tako su ga svi znali. Njega sam pitala šta je novi svetski poredak. Arafat nas je pozvao na svečani ručak. Svakom članu ekipe lično je sipao hranu. Saznajemo da je u stalnom, svakodnevnom kontaktu sa Clintonom i Davidom Rockefellerom. Iako su godinama Arafatovu borbu protiv novog svetskog poretka pomagali Kina i Sovjetski savez, Abu Amar očigledno nema velikih dilema o tome kome se carstvu danas privoleti. Uostalom, jednom je javno izjavio. Kao izbeglica, nemam vremena da se sporim oko toga da li treba ići ulevo ili udesno. Uostalom, u objašnjenju kako se od teroriste postaje dobitnik Nobelove nagrade za mir, najbolje nam govori sledeći kratki, ali eksplicitni dijalog. Ipak, želi bismo da porazgovaramo o vašim pogledima na svet danas, na novi svetski poredak. Šta mislite o novom svetskom poretku? To je naredba za novi poredak. Novi poredak koji naređuje. Novi poredak koji naređuje. Da li biste nam mogli objasniti tačnije šta to znači? Sasvim je jasno i očigledno šta znači. To je poredak koji naređuje. Arafat je očigledno spreman za novi svetski poredak. On ne slazi sa arapskom braćom, Abu Amar danas ne želi da se izjašnjava. Činjenica je da je oprostio mnogo i da su naizmenična izmirenja hladila užarene odnose među Arapima. A kada je reč o novom poretku koji dakle naređuje, braći upućuje posebnu poruku. Najvažnije je sada što smo uspeli da organizujemo arapsku konferenciju na vrhu, koja je održana u Kairu. To govori da ponovo uspostavljamo jedinstvo, koordinaciju, saradnju među Arapima. A to jedinstvo je najvažniji korak u suočavanju sa novim poretkom. A Rusi? Posle nekoliko godina zahlađenja odnosa, u Rusiju se otisnuo Jaser Arafat, svojevremeno ključna figura u osiguranju sovjetskog uticaja na Bliskom istoku. Abu Amara je primio predsednik Jeljcin lično. Led je naime stvorio Gorbačov, naglim, neočekivanim priznavanjem Izraela. Arafat je zato javno pozdravio pučiste protiv Gorbačova. Onda je nastala tišina. Led se evo pomiče u srdečnom susretu sa Jeljcinom. Gaddafi se nije tome priklonio. Jeste. On na početku je pružao otpor. Te prve misije koje sam napravila... Ali vidimo kako je prošao. Pa on je ubijen kao američki saradnik, kao partner. On je bukvalno u nekom trenutku odlučio, ja mislim baš i pod uticajem Mandele, sa kojima je bio u najboljim odnosima. Gaddafi je puno pomagao Mandelin pokret i Mandelu. I prosto su se jako volili. Mandela jednom unuku dao ime Gaddafi. Znači, on je rešio posle svega što se dešavalo Miloševiću, vidioši kako je Milošević prošao, vidioši kako je prošao sada, on je rešio da se prikloni toj struji prilagođavanja i približavanja odnosa sa Amerikom. On je otvorio Libiju Americi, upravo je bila, drugi put kad sam ga intervjuisala, to je bila 2006. godina, a prvi put 1993. Tada je bio 1993. protivnik, veliki protivnik Amerike i Izraela, a njegov inače idol, on je jedna kontradiktorna ličnost bila, izuzetno zanimljiva, njegov idol je bio Abraham Lincoln. On je sve znao Abrahamu Lincolnu, a nije volio Amerikance i Izrael. U stvari, pardon, uvijek je govorio da narod nije kriv, nego vlast koja ga vodi. Znači, tada je 1994. godine bio protiv, onako do kraja, a 2006. je već bio otvoren prema Americi. Lockerbie aferu je rešio tako što je dao dvojicu terorista svojih da im sude, potom su oni vraćeni u Libiju, dao je nuklearne kapacitete, da otvorio je sve Amerikancima, po opet nagovoru Mandelinu. Znači, on je u suštini ubijen kao saradnik, odnosno partner američke vlade i vlasti. Tito je imao važan uticaj na Gaddafijevo pristupanje pokretu nesvrstanih. Posle arapskih, Jugoslavija je bila prva država koju je pukovnik posetio. Njegovu ženu Safiju primila je Jovanka Broz. Ovo je i prva poseta Valjevskom Krušiku,
Saznajemo da je mnogo puta nakon toga tajno doletao u te krajeve. Posle ovog putovanja, Gadafi redovno iz Jugoslavije angažuje lekare i poslugu. S druge strane, predsednik Tito je bio prvi državnik van arapskog sveta koji je posetio i priznao libijsku džamahiriju. To Gadafi nikada nije zaboravio. Veoma mi je žao zbog svega što se desilo na Balkanu. Smatram da je taj rat bio na nacionalnoj osnovi. Osim političke i psihološke analize tog rata koji se desio u bivšoj Jugoslaviji, postoji objašnjenje na rasnoj i verskoj bazi. Katolici su napali pravoslavce. Greška do koje je došlo, a nije trebalo da dođe, posebno je rat između muslimana i pravoslavaca. Oni su dve vere koje su najbliže među sobom. To što mene boli je razaranje nastalo zbog verskih i rasnih pobuda. Sa druge strane, Severoatlantski pakt je imao plan da se NATO produži od Turske preko Grčke i Balkana do Amerike. Međutim, karika koja je zasmetala je bila bivša Jugoslavija. Istok je istok, a zapad je zapad i tako će ostati do sudnjega dana. Narodi istočne Evrope moraju da se sjedine i smognu snage. Istočna Evropa je daleko bliža Rusiji nego zapadnoj Evropi. To su prirodne stvari koje mi ne možemo menjati. To su rasa, vera, običaj i verovanja koja se ne mogu promeniti. Šta danas ujedinjuje, a šta razjedinjuje arapski svet? Nažalost, mnogi moji snovi se još uvek nisu ostvarili. Mislim da će proći mnogo generacija dok se ostvare neke od ideja koje sam imao. Faktori koji mogu da objedine Arape danas ne postoje. Mi smo ušli u doba globalizacije. Globalizacija je nova karta sveta. Globalizacija danas razbija Arape i zato se oni ne slažu. Amerika neće dopustiti da nafta ostane u bilo čijim rukama, osim u rukama Izraelaca. U slučaju da nafta dođe u ruke arapskih revolucionara, Amerika ostade bez nje. Cilj Amerike je bez sumnje uništenje Arapa. Zato ona želi da promeni sisteme u Saudijskoj Arabiji i Egiptu, da bi Suec pripao Izraelu. I zbog toga američki podstrek liderima fundamentalizma. Fundamentalizam je moćno sredstvo za razbijanje Arapa. Ta zavera, nažalost, uspeva. Upravo se vode za javnost još uvek nevidljive, ali oštre borbe između sinova saudijskog trona. Cilj Amerike je pocepati saudijsku porodicu da se naprave državice, da se pobudi dalje neprijateljstvo među njima, da bi potom Izrael jednu po jednu državicu uzeo pod svoje. I Rimljani su pobedili, ali ih više nema. Kada je Napoleona obuzela ta ista ambicija i glad za vlašću, na kraju su ga dokrajčili seljaci u planinama Španije. Borili su se za svoju porodicu i svoju kuću. Napoleon se podsmevao španskim seljacima, oni nisu čak ni znali ko je on, da je gospodar skoro celog sveta. To je bio početak kraja Napoleona. Tako će proći svi oni koji Slovene i Afrikance smatraju robovima. Gadafija je uvek interesovala suština. Suština razloga vođenja ratova, razloga koji vode sreći i nesreći naroda. Šta misli o mogućnosti sukoba civilizacija? Nacionalni sukobi su istorijske konstante. Oni se stalno ponavljaju. Ista je situacija i sa verskim sukobima. I to je istorijska konstanta. Tako se suočavaju etape gde verske sukobe smenjuju nacionalni i tako redom. Danas se, međutim, ceo svet našao u teškom položaju, jer se uporedo kliza i po jednom i po drugom sukobu. Postoji mogućnost da se svi okliznemo. Paralelno se proizvodi oružje za totalno uništenje, a sve je podložno zloupotrebi. Nekada su vođeni ratovi pešadijom, konjicom, brodovima. To su bila spora i ograničena sredstva sukoba. Danas su to sredstva koja vode totalnom uništenju. Uništenju u jednom trenutku celog sveta. Kogod prelazi svoje granice, on se sam uništi. Svako ima svoje limite i tu treba da stane. A prelaziti tuđe granice znači amputirati sopstvene noge. To se odnosi i na pojedinca, na narode, na države. To je sudbina osvajača. Kada pređu tuđe granice, izlažu se nevidljivom riziku
i velikoj opasnosti. Tako je govorio Muammer el-Gaddafi 1993. i 2006. godine. Tako je i on prešao svoje granice. Tako da je to vrlo interesantno što se desilo. Putin nije bio na Mendelinoj sahrani. Da li je Gaddafi razlog tome jer ga Putin nije zaštitio? Ne, mislim da Putin, ovdje je, ova knjiga Posljednja poruka Nelsona Mandele, to je nastala je upravo iz intervjua koje sam 2009. godine napravila u njegovom selu Kunu, gdje se vratio i gdje je imao divnu kuću, gdje me je primio, tu i sahranjen. Knjiga je dosta, jedna posebna biografija, jeste moj, ono što je najvažnije, moj jedan emotivni i da kažem jedan privatni, mora biti privatni, subjektivni osjećaj i jedan opis njegove ličnosti, ali ona je jedna biografija posebna u kojoj među ostalo se neke stvari otkrivaju i nekad i po neku rečenicu kaže mnogo, rekao je mnogo više meni nego što do tada govorio. Prvi put je govorio o Putinu u ovoj knjizi. Evo da vam kažem, ja sam ga pitala šta mislite o Putinu, on malo je izbjegavao, onda je rekao izuzetna ličnost, jaka ličnost, puno toga je dobra uradio Rusiji i svome narodu. I onda kaže, taman je jak za Rusiju, pa onda ćuti, pa kaže, ali je prejak za svet. Tako je rekao, samerio njegovu snagu, da je prejak za svet, taman za Rusiju. Znači, držati Rusiju pod kontrolom i razvijati Rusiju je mnogo teže nego, bar po Mandelinom, tom skoro matematičkom proračunu snage Putinove, nego se baviti svetskim problemima. Vidimo sada da Putin lično sa osmehom, bez neke zlovolje, ja nikad nisam videla njega da je nešto namrguđan, rešava zaista krucijalne probleme i svoje države i, da kažem, daje određene otpore na koje nisu Amerikanci navikli. Vidimo Russian Today uveliko radi. Da, pa vidimo događaje u Siriji, u Ukrajini. Vidimo, to se nažalost nama približava. Ja bih preporučila, ja gledam Russian, ja gledam sve. Ja sam pitala baš ovog našeg Mandelu šta sve gleda. Vidiš prema tome koje sve televizije gleda i šta čita, pokušava da uhvati sve strane. Ja gledam i CNN, gledam i Russian Today. Tu je negde, može se nađe neka srazmera. Ono što je sigurno, cenzura koja se sad pojavljuje u Americi je nevjerovatna. To je zanimljivo za mene nešto sasvim novo. Upravo su mi rekli sada da recimo nijedna televizija nije izveštavala o paradi vojnoj u Moskvi. To Amerikanci nisu uopšte vidjeli. Očigledno da jedna cenzura... Ali prate Russia Today. Tamo je rečeno da ima veću gledanost nego CNN. I da se više veruje. Pa to je, zanimljivo je da za Russian Today govori recimo jedan Noam Chomsky, gomila nekih izvanrednih... Pa čak su preuzeli i brendove CNN-a, koje su na CNN-u godinama stvarili, oni su ih preuzeli. Jesu, preuzeli su velike ličnosti CNN-a, kako se zove ovaj zaboravio? Larry King. Larry King je, da, Larry King je tamo i to je za mene zaista čudesno i sad sam videla da prave i arapsku varijantu. Valjda su to sljedeće što su da uredi arapsku varijantu Russian Today. U svakom slučaju, vreme u kome živimo nije lako, ali je za novinara i za jednog zainteresovanog čoveka mnogo, mnogo interesantno. I sad možemo da povučemo baš paralelu. Eto, svet stvara sve jače medijske kuće, prave imperije, prave od medija, za razliku od nas koji uništavamo ono što smo imali. To je ova posljednja privatizacija državnih medija koja je čak i nasilna. Meni to... 1. jula već neki mediji od 1. jula ne postoje, a mnogi od 31. oktobra, sada po novom ovom zakonu koji su doneli. Da. Za mene je to od početka bilo čudno i ne mogu da shvatim, nisam aktivna ni u UNS-u, ni u NUS-u, iako sam član UNS-a. Vrlo mi je čudno što uopšte nije bilo velike... zaista ozbiljnog pitanja, a zašto privatizacija svega i svačega u medijima. Naravno, ljudi koji se bave istraživanjem tog domena neofašističkog poretka koji se odnosi na demontiranje države i nacionalnog interesa,
oni automatski znaju da ako demontiraš državne medije ili uticaj države nekim medijima, da time automatski si srušio i mogućnost da se država negde ispravi, da nešto saopšti ozbiljno ili nacionalno vredno i tako dalje. Upadamo u privatne ruke. Verovatno će se mnoge televizije ali pogasiti, programe informativne sigurno će ugasiti, jer to su nekomercijalni programi. Ovi koji su doneli ovakve zakone, verovatno nisu to imali uopšte ili su imali, pa namerno su to radili po nekom nečijem naređenju. Jer onaj ko hoće da uništi informativni program, dovoljno je da prevede to u komercijalnu medijsku neku kuću i da izgubi tu trku. To sam stalno poredio kao kada traktor, najsavremeniji, sa mnogim priključcima, gde na njivi postiže neke fantastične rezultate, izvedete da se trka sa Formulom 1. I kako da učestvuje u toj trci? Da. Tako da mislim da informativni program mi gubimo. Jasno je. I bit ćemo prepušteni propagandi stranoj, pre svega. Tako je, tako je. Imaćemo mišljenje tuđe. U potpunosti zastupljeno, ali izgovarano na srpskom jeziku. To je jasno. Ti se bavila tim istraživanjem. Tvoj doktorat je vezan za novinarstvo. Moj doktorat je vezan za televizijsku ekskluzivu. Znači, to je u stvari cilj bio da na neki način sve te svoje intervjue koje sam radila, koje su bili Sem Mandele, televizijski intervjui, da napravim model da prosto saberem tih 20 godina rada, to je skupljena materijala i građe, to je stvarno bio veliki posao, da se na osnovu toga napravim jedan model koji bi pomogao budućim istraživačima da prolazeći kroz taj moj model ekskluzivnog novinarstva lakše dođu do tih ličnosti i bolje odrade te svoje intervjue i te svoje emisije na kraju dovedu do perfekcije i naravno plasiraju i emituju na najbolji mogući način i da se to emitovanje obnavlja. Recimo, moja emisija Pablo, Istorija koja korača, se 20 godina već vrti po medijima. Znači, jedna emisija koja ima težinu i vrednost da se 20 godina ponovo i ponovo vrti. Znači, treba napraviti takvu emisiju koja može da opstane. Ili, recimo, taj Vizantal koji je sad potpuno aktuelan. Mislim da je sad aktuelniji nego pre 10 godina. Napravila sam ga, znači, 90. godine. Znači, napravila sam taj model, kad skloniš to ime i prezime, onda kroz tu strukturu matricu staviš tu ekskluzivnu emisiju i onda vidiš stvarno gde je ekskluzivna, gde nije, koliko je ekskluzivna i tako da. Znači, to je prosto bila kao neka pokušaj matematizacije i istraživanja načina dolaska do same ideje, kako se uopšte ideja, gde se ideje stvaraju. Ideja zaista, oni ljudi koji su posebno kreativni, kako to da su oni tako kreativni? Nije se desilo da si nekoga planirala? Ne. Za intervju, a da je taj odbio. Ne. Kako onda postižeš? Ne. To je jedna vrsta, da kažem, analitične, jedna vrsta jedne precizne analitike ličnosti na koju se usredsređuješ. Tu su tada dve kombinacije. Jedan vrlo dokumentarno utemeljen rad. Znači, ja sam kao đak sam bila uvek Vukovac i uvek sam bila najbolji student i 9-10 prosek. Imala sam tu taj utemeljeni odnos prema istraživačkom postupku i pre nego što odem kod neke javne ličnosti svetski poznate, ja znam više o njemu, pa možda i on i od njega samoga neke rakurse bolje poznam nego on sam što ih je imao vremena možda da sagleda. Znači, ja to sve apsolutno proanaliziram kao jedan sjajan policajac, BIA, CIA i to. I često kažem da među policajca i novinara je samo jedna razlika. Novinar svoj izveštaj objavljuje, a policajac ne. Znači, ali to je ta priča. Znači, do svakog se čoveka može doći ako znaš šta je njegovo mentalno usredsređenje u tom trenutku. Ali kako si došla, na primjer, do Gaddafi? E, upravo na taj način. Znači, to je bila kombinacija nekoliko tehnika.
Jesi dobro stajala sa obezbeđenjem? Pošto njega ja sam žene dobro stajala kažu, sa čuvaju, čuvale su ga žene, da. A ti si vodila, imala licencu da. Za misiju Jugoslavije. Ne, tad nisam imala. Prvi put kad sam išla, bila sam samo plavuša, novinarka. Tada sam spremila na arapskom jeziku jednu stranu, pismo za njega. Takva tri sam napravila. Jedna sam dala šefu kabineta. Uglavnom, te neke institucionalne veze slabo rade, ali prosto odradim tako nešto. Drugo sam dala, našla sam šefa DB-a njihovog, koji je to odnao na televiziju. I onda sam vidjela na televiziji njihovoj državnoj ko je sve policajac na našoj televiziji. U svakom slučaju, znači to sam dala i napravila sam treće pismo koje sam držala kod sebe u svojoj tašni. Rekla sam, ovo ću, ako Bog da, da ga negde sretnem. I desilo se da je napravljena potpuno slučajno u jednoj pustinji u Sahari. Dakle, doveli su nas, zatvorili su nam skroz prozore. Nas je bilo nekih desetak novinara. Bila je to proslava 17. septembar, u stvari. To je njihov bio nacionalni dan, revolucije. I onda su, mi smo došli do jednog velikog ćilima, jedno 6x6 metara, 7 veliki ćilima, koji je bio baš stavljen u Sahari. Upravo negde bilo oko 5 sati kada je sunce polako padalo. Mi smo morali da sedimo, odnosno da klečimo na ćilimu, da bi komunicirali sa Gadafijem. Očekivali smo ga jer je na vrhu tog ćilima bio jedan tronožac. I onda smo vidjeli iz daljine da se približava jedna. Približavaju se neka američka kola. Se približavala i to je tako rediteljski odradio Gadafi. On je tu ih parkirao, malo je prašine i peska palo po nama. Seo je na taj tronožac i rekao, mi smo bili spremni, kamere su bile, kamermani su stajali. Rekao, izvolite, ja sam se namestila kao prvo, kaže, mogu prvo. Ona kaže, izvolite, dakle se, rekao, iz Jugoslavije. Ali pre nego što vam postavim pitanje, ja bih molila da primite ovo pismo. I cela emisija se zove Pukovniku nema ko da piše, zaista mu niko ne piše, sem ja, koja sam mu napisala to pismo. U tom pismu sam tačno stavila nešto što bi njega zanimalo jako, nešto što, jer on je bio odsečen od sveta. Evo sad možda prvi put mogu da kažem šta sam napisala. Napisala sam neke naslove antiglobalističke i globalističke, ali pre svega antiglobalističke literature, koja je tako po naslovima prepoznatljiva kao vredna, da je on mene odmah zvao da me pita gde da kupi, ko su ti, šta se dešava i tako dalje. I tom prilikom sam onda napravila veliki, veliki intervju i tu emisiju koja se zove Pukovniku nema ko da piše. A posle 2006. godine, kada je on postao partner sa Amerikancima, onda sam otišla, zamolili su me neki biznismeni da odemo tamo, to je ceo avion išao ljudi, da odemo tamo, da naprave, pokušaju da naprave aranžmane i da napravimo prvu u istoriji Libije, prvu modnu reviju. I ja sam pristala, ali uz uslov da napravim još jedan intervju. Ovog puta sam rekla, to ćete vi završiti mimo mene. I oni su meni zaista omogućili, ja sam napravila i taj drugi intervju. Napravili smo divnu modnu reviju. Naravno, kad smo se vratili, žuta štampa je tako lupala da to nije normalno. Prosto mi je bilo sramota da čitam i dan danas se provlače neke gluposti. Potom napravila te dve emisije, napravila sam za Marića jednu treću emisiju koja se u stvari zove Šta će biti s pukovnikom pre nego što je u stvari ubijen. Mene je čak interesovalo te njegove poslednje reči koje je izgovorio. Poslednje što je izgovorio pred smrt, rekao je tom malom zločincu, rekao je, sine, da li ti razlikuješ dobro od zla? To su bile posljednje reči. To sam ja imala mogućnost da saznam. A u isto vreme me je Gadafi prilično razočarao. Misli da je čovek tog kalibra trebalo da projektuje svoju smrt, da prosto procenjuje i da nađe rešenja. Naravno, nije bio demokrata, da se razumemo. Daleko je bila Libija od demokratije, bilo je to dosta torture,
Ali oni su imali 14.700 dolara per capita, znači to je bila izuzetna suma po glavi stanovnika. Sada su se približili nama i situacija je sad tragična tamo. Desilo se sve ono što mi je Mandela rekao u emisijama. Ono što mislim da je za mene bilo interesantno kada je reč o kolegama, znači ja sam jedini novinar koji je na svetu razgovarao sa, kao intervju sa Gaddafijem. Pre mene je za televiziju. Pre mene je to uradila Rijana Falači, to je napravila za novine i za knjigu. Te dve emisije, to je zaista ekskluzivno. Gaddafija uhvatiti, to je za CNN novinarku, novinara, izuzetna vrednost. Međutim, kada je on odlazio i kada se sve dešavalo ono što se dešavalo, mene bukvalno niko od kolega koji su pravili okrugle stolove oko Gaddafija i oko svih tih stvari koji su se dešavali u Libiji nije zvao. Da li su se oni, nije reč o tome da su se saglašavali sa mojim odnosom prema stvarima, ti, ako si novinar, mora da imaš i jednu i drugu i treću, četvrto viđenje. Ja nikada nisam zastupala mišljenje da je on bio demokrata i čak u tim emisijama se vidi tu, na jedan duhovit način sam govorila o njegovoj narodnoj demokratiji i tako dalje. Međutim, zanimljivo je recimo da me niko nikad nije ni pozvao ni da govorim o Mandeli. Kad je Mandela umrao, ja sam jedini novinar koji je, dakle, s Mandelom, posljednji novinar na svetu koji je razgovarao s Mandelom. I jedini koji je razgovarao s njim u njegovih posljednjih 10 godina. Znači, to su vredne stvari. Ja sam te intervju objavila u Hello magazinu, englesko izdanje. I u naše. Pa potom knjigu. Uspela sam da idem Mandelinom putem. Ovdje je ovdje su uputstva kako negativne emocije koje Mandela morao da ima u svojoj nesreći i 28 godina u zatvoru provedenom, kako te negativne emocije pretvoriti u nešto pozitivno, kako ih zaobići. Tu su principi Mandela. Ja sam se po tim principima ponašala sada, a i ranije sam prosto ne znajući za to da tu ima dosta sličnosti. Znači, ono što je najvažnije je da čovjek bude utemeljen, etički utemeljen, da ono što radi, radi najbolje što može, da se pridržava nekog morala. Ja sam inače rođena u jednoj tradicionalnoj porodici, u centru Beograda, ali mi smo poreklom iz Crne Gore. Znači, to je jedan, dakle, koncept čojstva i junaštva. Čojstva znači da čuvamo i druge ljude od sebe, dakle, i svega onoga što to zaista jeste, ta tradicionalno vaspitanje. Sve što sam radila i ono što se tiče i kompanije Mi Srbije, to je bilo zaista do kraja perfektno čisto, pa čak i malo sam i preterivala u konzervativizmu i u strogosti i u disciplini, znajući da zaista operišem sa sudbinama mladih ličnosti i da... Koliko je do sada devojaka dobilo stipendiju? To nije loše reći, zato da bi se nadovezali na ono što sam rekao, Jelena Anžujska, da. A tu su i Jorgovane. Da, 303 stipendije smo do sada dali za 4-godišnje studije. Znači, 303 devojke u posljednjih 12 godina, bukvalno sve finalistkinje, i ove godine će dobiti sve finalistkinje, bez obzira na ta pisanja. Uspeli smo da se dogovorimo. Znači, stipendiju, znači da lepota nije dovoljna da bi se lepota razvijala, da bi trajala, mora da se razvija ta unutrašnja duhovna lepota koja je u suštini negde kultura, obrazovanje kao najveći deo kulture. Znači, mi dajemo devojkama bez obzira odakle su i čime će se u tom trenutku, da kažem, preživljavanja baviti. Mnoge rade druge poslove, rade u pizzerijama, rade u buticima i tako dalje, ali imaju našu stipendiju. Vreme je tako da deca moraju da rade, ali stipendija je dovoljna da mogu da se, dakle, školuju i da budu akademski obrazovane devojke i da tu svoju lepotu razvijaju i da ona traje i traje. Imamo puno devojaka kako su jako uspešne. Jedan veliki deo je otišao u medije. Mi ne prepoznajemo da su to naše devojke. Recimo, ponosna sam na ovu malu Šišmanovićku. Ona je stvarno fantastičan voditelj. Ona je bila u jednoj generaciji finalistkinja. Biljana Obradović na početku je bila isto, ona je prva generacija.
A imaš još nekih akcija, malo pre sam pomenuo, i Jorgovane? Da, pošto život, mislim, ja sam shvatila u jednom trenutku, dakle, možda me opametilo taj rat i to ratište, shvatila sam definitivno da imamo svoju misiju i da posle sam izgubila muža koji je bio naš kolega Predrag Vitas. Ja sam to sve izgurala i shvatila da zaista moram da krenem prosto ono što mi je dato, zadato, a to je, znači, imala sam taj izbor mis, onda sam taj izbor mis pretvorila u nešto što se zove najgledaniji izbor na Pinku. Znači, preko i 3 miliona otprilike gledanost svake godine, to je ogromna gledanost. Tu ogromnu gledanost možemo da posvetimo samo formi, samo modelingu, samo modi, samo lepoti spoljnoj. Ja uvek na svakom izboru stavim neku temu, dobila sam čak i nagradu. Vinčanska kultura, lepenski vir. Da, vinčanska kultura je bila jednom, prošle godine su bile heroine Prvog svjetskog rata. Uvek otkrivamo neke zaboravljene ženske likove, uglavnom. Uzela si De Vinča. Uzela sam svoje prezime. De Vinča od Vinče, znači biti, znači sam od vinčanske kulture, Vesna od vinčanske kulture, da bi bila putujući marketing za Vinču. Rešila sam da nađemo univerzitete koji bi nam omogućili devojke da se stipendiraju. To smo uradili. Rešila sam da napravim svoje emisije koje bi bile faktički posvećene. To je jedan alpinizam, da kažem, ekskluziva. Ako idete napred gore u saznanju, jer svi moji sagovornici su u stvari bili moji učitelji, ono što od njih saznate, spuštate kao alpinista dole gledaocima i svi zajedno rastemo sa, na primjer, tu je bio Arthur C. Clarke, vrlo interesantna emisija Nebo kralja Artura Clarka. Bilo je mnogo emisija, Paco Rabanne, mama od Ruperta Murdocha, najveći humanitarista Australije. Mnogo je bilo, preko 40 emisija sam napravila. Znači, to je isto jedna vrsta misije, kao što je emisija projekat Srbija zemlja Jorgovana, koji je nastao pre 8 godina, kada sam, pošto smo pravili jedan izbor vezan za Jelenu Anšusku, otišla sam sa velikim očima da vidim gde je ta dolina Jorgovana, i kada sam videla da sem table nema nijednog Jorgovana, znači na tabli piše dolina Jorgovana i nema Jorgovana, onda sam rešila da obnovimo dolinu Jorgovana kod Ibra i da celu Srbiju pretvorimo u dolinu Jorgovana, znači redizajniramo Srbiju, dolinu Jorgovana Evrope i sveta, da svaki grad dobije dolinu, da se oko manastira i crkava sadi, što je ideja šefa kabineta bila patrijarhovog, da se uz drumove na ulaze u Srbiju sadi, da naša dijaspora poklanja ulice, aleje Jorgovana svojim prijateljima, zemljama u kome žive. Znači, to je jedan projekat koji je pre 8 godina startovao. Naravno, tada je to bila samo ideja, ali ništa, nema jače od ideje koje je došlo vreme. Znači, tada je došlo vreme. I koliko je zasađeno? Zasađeno do sada 8000 jorgovana u zemlji i u svetu. Sadili smo u Mađarskoj oko manastira, u Francuskoj, na vidnim mestima kulture, na primjer oko groba Leonarda da Vincija, oko dvorca Madame Pompadour, zatim prošle godine na Seni, na ostrvu gde su stvarali francuski impresionisti. Uvek se okupi elita francuska i naša. U Beogradu smo sadili uvek po 1300 jorgovana, znači 1300 ljudi sadi zajedno. Pravilo je da iz jednog jorgovana bude jedan čovek. I pravilo da se zna, kada sadiš jorgovan, onda misliš o jednoj divnoj istoriji, lepoj istoriji, što bi rekao Mandela, postoji lepa i ružna istorija. Lepa istorija je sigurno ljubav Jelene Anžuske i Uroša Prvog Nemanjića, i ta najlepši poklon, najveći kavaljer među svim kraljevima, kada je reč o cveću, bio je sigurno Uroš Prvi Nemanjić, Uroš Prvi Hrapavi. Nemanjić, znači on je napravio tu dolinu i mi smo krenuli njegovim putem, ljubavi, saradnje, i tako je taj projekat počeo da ulazi u naše uši i oči, i da svi shvataju da je jorgovan biljka koja traje vekovima. To je najdugoročniji cvet od svih cvetova. Mi smo tom dolinom odlazili na skijanje. Ja rekla si, kad smo ugovarali ovaj razgovor, da te podsjetim i na skijanje. Da, pošto smo nas dvoje skijaši, ja sam šampion u veleslalomu,
među novinarima. Bila sam i na svetskom takmičenju u Sestriereu. Nisam ja neću ništa, da se hvalim. Nisam ništa uradila, zato što su nas Slovenke pokosile, Slovenke ovo za najbolje. Ali ovaj, tad se setili smo se jednog događaja zanimljivog. Bila sam tri dana, četiri u Dubaju tada. To je bio kraj februara, početak marta. Isticajem okolnosti su nam platili taj neki apartman najveći u Burj Al Arabu, koji spavanje u tom apartmanu je $10,000. I znači, posle tog spavanja za $10,000, idućeg dana dolazim u Beograd, moje kolege novinari čekaju sa skijama, dolazimo na Jahorinu gde si ti bio i kažu mi: vojni dom, evo soba, ulazimo mi žene novinarke, skijašice, ovaj, tri kreveta metala nas prati. Meni kaže jedna koleginica iz Reutersa, kaže: Vesta, ti si malo vitalnija, ajde spavaj gore. Kažem: hoću, nema problema. Znači, jedan dan spavanje za $10,000, sutra ovaj, sa dragim prijateljima, novinarima koji uživaju i koji sa kojima je druženje mnogo bolje nego u tom bogatstvu. Ali taj život u kontradiktornosti, koji Mandela inače ovde ima jedno poglavlje u kome daje svoje principe života i mišljenja. Život u kontradikciji je mnogo dobar. Znači, bogatstvo opušta, bogatstvo, permanentno bogatstvo može biti jako razorno. Ono jednostavno uspavljuje. U bogatstvu nema kreacije, ne čuči kreacija tamo. Znači, negde u tom nekom raskolu, dodiru dna i visina i stalnom jednom, da kažem, klackanju između toga te dve vrednosti, se stvara u stvari ideja i kreativnost, u to sam ubeđena. Tako je i vladika Nikolaj govorio da za svoje neprijatelje, da to nisu neprijatelji, nego surovi prijatelji, da. I da su oni više doprineli nego oni pravi prijatelji. Tako, ja sam jednom rekla, ovaj, to vidim da me stalno citiraju, da su za uspeh potrebni prijatelji, ali za veliki uspeh su potrebni veliki neprijatelji. Pa sa tim i da završimo emisiju. Da, ali da završimo da neprijatelja nema, to me je naučio moj duhovni učitelj Miljan Miljanić i moja mama duhovna Rada Đuričin. Neprijatelji ne postoje, oni su samo iskušenja koje nas teraju da budemo bolji, da savladamo taj nivo razmišljanja i postojanja, da idemo na viši nivo. I to je to. Znači, neko koga smatramo neprijateljem, on samo ukazuje na neke momente koje moramo prebroditi i ići na viši nivo postojanja i sa njenog višeg nivoa posmatrati ovaj blatnjavi život i ovo blatnjavo vreme u kome živimo, da kažem, ali to blato je potentno, ono je divno blato. Znači, život jeste težak, ali je divan, a mi što ga više sa višeg nivoa posmatramo, sve divni. Hvala što si bila sagovornik u emisiji Bodlje i Žaoke i što si podelila ovo svoje životno iskustvo. Pozdrav svima.